Bravo! Ovi, cinque cittadini su Zaymi Samino. Dungeon City ho chiesto da Amzori Lecci Doppi. Ok, posto. Salt Lecci Doppi. Erano cute, eh? E mi riso. Smile, because it works. Mi fai menzo so gadbaut e princesa bestia. Princesa bestia è il dalla lui malek. Io piace. I vites pomoser lui ma acco se povedo. I zog i doba i letani. Ali ne baš nove piste letani. Ali Vitez i Princesa Bisera? I Princesa Bisera su uvek bino di Eusebi. Su uvek bino di Eusebi. Proveno ja malin. Baš lepa. Kako vidite se. Jedno ljute. Oni su čudi se jedno kako kukam. Ja ovo izgoje, sve i boli me. Jes, jes, oni su sleteli. Kako je bila sirenina koža? Sirenina koža je bila sivena. I što je Bisera namazala? Bisera nam se specijalne kreme i nosi ove šešove, je rekla. I sjene je mahnula. Tim letećih doktora. I tim letećih doktora je odletao na nebo. Kada se sunce dizalo više, oni su čuli jednoga kako kuka. Jao, izjasno mi je jedan specijalan jog. Bum. Tras plas? Bum tras plas, oni su stakali. Jao, da, jako je vitez. Isoki je jog. Nešno. Zavrdu si jedna Hanza. Ej, Hanza plasti je stavio vid. Tu. Ti letići dok te je odletao na nebo. No, šta se sad desilo? U popolne kad se... Kad je bilo jako hrano, oni su čuli lava kako kija. Ja prehladio sam se. Ima li neko da mi pomogne? Bum tja s plasom i su stakali. I Bisera je rekla? I Bisera je rekla. Uzmi ovo neko, to je jako važno kad se ja zvoniš. I šta još da uzme lek i da... Kako da mu bude soba, topla ili hladna? Topla. Aha. Kaže i utopli se. I utopli se. Zog je rekao da ne smije malo putića. I onda je bunula fatiju. I onda je lava pačna bila jako topla. Hvala vam, jako imam sad zašto fino i toplo. Blago njemu. Kada je sunce palo, oni su vidjeli jedan dvojac. U, to je dvojac mog ujaka. Hajde da dođemo i kažemo s tijem. Bisin ujik je bio kraj. On nije jako s tijem vojnikom. Ti ne valja, princesu. Da si bila. I uveđe za nevde što sam ja doktor. Princeze ne mogu da budu doktor. Ti blesava princezom.
Ja, vidi kako se naljutio ujak na nju. On je rekao njegovim ljudima da je stavio u dvorac i da je zaključaju. Jadne bisere, što je ona radila u noći? Bisera je udirala i vikla i plakala. Mm-hmm. Nije htjela da budu unutra, jel? I ona je... ona je pravila lijepo jastoga i stavila cveću u vaze. Ja. To je radila po cijel dan? Da. A to nije htjela da radi, jel? Da. Drugi su tijeli da je spasu. Ali jedino sa njihovom moći nisu mogli. Svake noći su doletili do prozla. I uvijek nje se je smalo. Šta mu je bilo? I je imao najnđa, njegova koža je bila najnđasta. I nije mogao da piča. Jao. On je pozvao pudu doktora i on je rekao, kakva je ovo bolest. Ali jedino nisu mogli da mu odgovorim. Princeza Bisa je bila sigurna. On je rekao, izgleda kao najnđasta bolest. Iznad je ogodio noga. A što ti treba za lek? Sada. Aha. I kirica lava. I malo kirištio cijene. I malo požvog traga. I pola kilo sira. Ja, bljak. Oni su stavili do lavu. Bava do pećina, on je kinuo za njih. Mm-hmm. On su doleteli do šume. Mm-hmm. I sada je mogu, možemo da uzmemo jog od tebe. Mm-hmm. On je rekao, najavno, uzmite. Mm-hmm. On su doleteli kod sijene na plažu. Mm-hmm. On se rekao, možemo malo kreljušću od tebe da jeklo. On je bilo jako lijepo, on je rekao, da. Oni su rekli njenim prijateljima da je mogla uzmi malu tragu pučima. Oni su rekli najavno, oni su dolazili do dvorca i on je rekao... Ko je? Ooooo, da sam je baš ubojala. Ko je to rekao? Zog. Zog. Ali nije mu obećao. Oni su letali i letali. Nije mu da sleti dok ne dođu do dvorca, jel? Da. Mm-hmm. Bum, pljaš. Tras pljas, oni su sletali. Hvala vam, princeza Bisera. Ali je to izdao za pola kila sira. Ja, bljak. Šta krljuš ti, tragi. Šta još, kijavicu i rog. I to je izrendala i pomešala s pola kila sira. Da. I obljak. I on je došao kod ujka i ujka je vešao. Mhm. Kijavicu. On je kaže ku, on je otvori usta. Posle jedne kašike, kraj je mogu da piću. Mm-hmm. Posle dve kašike, ona je više bila najnđa. Stvarno? Posle tri kašike, kraj je mogu da igram. Super. On je rekao, pice se mogu da budu doktor, ti si bila apsolutno u pravu. Ja. Ali najavno dođi da me posjetiš i dovedi svoje prijatelje na čaj. Rekli, bi se ja istrčala napolje da posledi kod dugaje. Mm-hmm. I ti odletiš doktor i odletao na nebo. Divno, hvala ti, to je bilo divno. Hoću da to vidim. Hajde da vidim. Da je to. Ćao! Ćao! Idemo se uskoro, ćao! Idemo se uskoro!